Ukoliko ste večita bronza, mislite da zaslužujete Diamond, čekirajte sajt More Legends na kojem možete pronaći najbolje, najsvežije gajdove, roompage-eve, razne načine kako da stignete do visoke divizije, kao i sve ostalo što prati jedan prosječan League of Legends sajt. Sve živo na jedno mesto, potpuno besplatno, a uskoro čak i analiza vaših mečeva kako bi znali kako da što brže i što bolje dođete do Diamonda. Kliknite obavezno na link u opisu videa, čekirajte More Legends i uživajte u videu. Prijatelj kanala, Gramno. Pa će su bivio, gdje se tad zburio sam se, pogledajte ovaj novi loading screen, verovatno ga nikad niste vidjeli pre. Ovo je nešto probavio sad na PB serveru, a igra mi novog heroja, Niko, ili ti neko, Niko. Niko je muško ime, ne znam što je zovu Niko. M je lesbejka, M ima muško ime, brate, nije čudo što je lesbejka kad se zove Niko, brate. Ja da se zovem Niko, sigurno ne bi bio kao, ne znam, Jovana ili Zorica ili Jadranka, brate, ne može biti sa muškom ako si Niko, brate, da jesi ti, ej Niko, kako si on, nećem više o tome, to je neka druga tema, no, igram na PB serveru na kome ima jedan jedini mod dostupan, a to je ovaj novi Nexus Blitz koji, pa sad je veći haos nego pre, znači, partija, odmah se krljate, odmah se bijete, nema, brate, ni pauza, ni lane-ova, ni farma, ništa, samo rok i ono, bam, neki eventovi, izleće ovo, ono, i onda ako ne završiš meč, ne znam u koliko, 15 minuta, ono, izađe neko čudovište, ga gubiš gotovo kraj, tako da, dosta nebalansirano, dosta haotično, sa novim loading screenom, ne znam da ste vidjeli nekad ovo, ali, ovaj deo levo mi se ne sviđa, jer ovo bi kao treba da šaltaš ove tipove, a niš se ne šalta, ima novi chat je užasan, znači, okej, sam, u stvari nije, font je užasan, znači, samo to je problem. Font je krš, ako izmene font, znači, vidjet ćete ovo, ovaj font, ako izmene i ove tipove, ovo je cool čak, ovo čak lepo izgleda, malo je prešareno, brate, znači, a vidi ovo kao, klikneš ga i ono viš koliko poena ima, vidi ovo, o, brate, ali napredujemo, a gledaj, testiraju kao, viš ovo, ovaj nema ni ikonicu ni ništa, možda mu viš ikonicu, možda mu viš diviziju, ne možda mu viš diviziju, možda mu viš masteri, to si možda i mogo da viš ovom, šta ja mogo da im ne mogu ništa, ništa ne možda, ne možda ništa viš ovom, možda budeš vidio jednog dana, ali cool koncept, brate, sviđa mi se, nije loš, samo da ne bude ovako, a nije šareno, brate, čak je cool, s druge strane, pa nije lepo, je samo ovo ljubičasto, možda bi trebalo bude, a možda i ne bi trebalo bude, jo, ne znam, ali cool, brate, samo da se raširi možda malo, bilo vjerojatno preglednije, ovi tipovi su crush, ovi, znači, nja, i samo heroje u fokus, brate, ovo, znači, nje. Hoće li ovo početi, brate, 94%, kome ovoliko učitava, šta se odešava? Ali ono, vidio sam da je, ovaj, odigrao sam jednu, pobedio sam, naravno, mislim, ne mogu ja da igram, a da ne pobedim. Evo, zvoni mi telefon, halo, jesi pobedio, jesam pobedio sam, e, super, dobro. Aha, evo, imali smo chat, samo smo kao chatovali, bla, bla, tu smo u igri sad. Biram heroje u kogu ću se pretvorim, ja sam kao neko, ja sam Kalemeon. Nisam Kalemeon, možda sam Kameleon. Ja viš ti imam rep kao gušter, brate. Da, ako i neko stane na rep ili otpadne, to je bila fora, se pravi mrtva, brate. To je isto treba skill da bude, su glupavi. Mogu se pretvorim u nekog heroja svog, viš o to. I ono kao ja izletim i ono, a drž ga, i ja i porokam, i to je to. Ko mi je drugi žangler ovaj? Inače, džungla je ovdje haotična, brate. Ono, uzmeš 7 kampova, dobiješ 4 levela iz 3 kampa i ono, ideš se, rokaš se odmah. Znači, kakva džungla, kakva farma. Što nije ni loše. Možda će neko zavoliti džunglu zbog toga, nemojte volite džunglu, volite lane, samo farmite killove, manite šumu. I ono, da vidimo šta još ima u svetu League of Legendsa. Lego Legendsa ima neki novi item, ima kao Doran's Lost Blade, pazi ovo. Lost Blade, pa onda Doran's Lost Shield, ovo su izgubljeni štitovi, pa Doran's Lost Idol, what the fuck is this shit? What the fuck, invariating locket, ne znam, ide zgorimo, šta Atmaz rekao, da to je bilo. Dragi moj, Rango, ajde ubijemo ovo govno, ja ne znam nikako. Aha, ovo puca dva puta, to sam video u Red Mercy-om video, dobar sam. Dobar sam ti ja, neću ja glumim ovo, a ja sad kad ja bacim ovo, on će pukne dva puta. A ne, trebalo je neko da umre pa onda, a ovo je sad da se pretvorimo od drugog, a ovo je ono beše... A, okej. Bum, će pukne dva puta, oće valjda. A, ovo je kao sam nevidljiv, aha, to je deceive, da ih zajebem, okej, to sam kao nevidljiv. Dobro, to je skroz full. Dobro, kog će se onda ubijem, ajde ubijem ove. Šetačno nisam dobio level 3, ali imamo sad šta radi ovo. A, ovo prolazi kroz sve i ono heroje kao binduje, rootuje nešto, ovo je top, ovo je top skill. Ajde vidjet ćemo kako možemo to pretvoriti u neke gankove i killove i... Dobro, možda i ne bismo mogli, ali ćemo pokušati svakako. Vredi pokušati. Šta još ima u šumu, ima ovo govno, ajde idemo tamo. Možda smo mogli ga gankuje, možda i nismo. Ja samo ako se prerušim u ranga i da izletim s malo healtha i ovo ime da je naguze, da me naguze. Da probam. A ima dva ranga, koji je koji, brate? Hoće skontati? A ne mogu nikog da udarim, brate, ništa ne mogu.
Ništa ne mogu, okej, dobro, to je to. Probao sam. Probao sam, nije uspelo. Ovo je mnogo bolje na Summoner's Riftu nego ovde, brate. Ovde ljudi boli uo. Radimo i ovo, ajde. Što da ne. Evo, ja ću smajtati prvi. Ima se pokupi smajt. A to je Zoe možda pokupi, ja ne mogu. Šteta. Šteta što ja... Neće nam ajde ukrasti, ne idem ukradu. Nije dao. Ko je uzao buff? Svi smo uzeli buff. Okej, šta sad radim, ne znam. Aha, vamo idemo, dobro, evo. Je li ovo pravi štete? Pravi, brate, cool je. Ajme malo ću ja da tankujem, ti još malo health. Dobro. Ne znam šta se dešava, ali neko je ovaj niko. I niko je neko. I ako bacimo one creepove, već desi nešto čudno, neće. Če nam treba i 6. level, nećemo. Čemo, možda ubijemo ovo, može, brate. Rango! Rango! Ja ću ovog vezati, brate, ako dođu, usreću ga batine. Oni ovo ne vide, bre, 100%. First blood uzao neki timo. Dobra, rango uzao, okej. Okay. Bravo, majstore, bravo, to je to. Ne znam šta smo uradili, ali to je to, bravo, care. Ovo možda rutujemo, jel da? Jesam i rutovao, nisam. Ne! Šta skočila je, nisam mogao se flashom, teo sam se flashom u nju, fuck. Ajde, rango ubije, bravo, rango, ajde. Brate, ono me, znači, zaustavi me, ne mogu se flashujem, okej, okay, okej. Okay. Jel ovdje bio neko, nije? Će me napasti, oće, ahaha, troll! Dobro, oće ovo neko udariti, možda oće, možda neće, neće, dobro. Udario sam ga, jesam, bravo, evi, oću ga pojaviti, neću ga pojaviti. Dobro, ništa, okej, okay, to je to, mogu se prerušim u nekog. Ko je ona, ko je ona, ko je ona, Orianna? A, dobro, imam full HP. Šta je ovo, šta je ovo? A, fuck! Dobro, će misli da sam ja Ori, možda neće napasti i onda ću izjebati. Če, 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 če. Ovo je AFK, šta? Ne, pustite nas! Izginušmo, izginu, usraše nas, aj se tu, konkretno me za healo je, brate. Trebaš da se healaš, ja majko. Ili ja opet igram ili ne igram? Sad igraju ova dvoje, dobro. Već će oni biti bolji, brate. Neko vaj. Dude, you can heal. Sad sam mu napisao, sad nisam ja kriv. Aha, aha, vidio, isi dobri, brate. Udrije, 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 ubije. Ajmo, Ori, to, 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 kriljaj, ubi, uništi, razvali, ne, basic, to, to, spin, spin to win. To, ili ja sad igram, dobro, sad ću da ih pokidam. Ne, ne igram, igra ova. A, fuck, dajte meni da igram, brate, jednom sam izgubio, drugi put bi pobedio, mada, ne možeš Kaisa ništa, ne znam proti koga igra. Neko je bacio nešto zlo. A, Jin Kaisa, mislim da je Kaisa jača, brate. Koga pogodi, jeste, štiti i cepaj, štiti i cepaj, štiti i ulti, i sve, i uaaaaa, čem, šampioni, šampinjoni, mi smo šampinjoni, bravo. Bravo, svaka čast. Koji item treba kupimo ovaj, pa čizme, dobro, može. Mi smo šampinjoni, mi smo šampinjoni, nji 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 nji, bra, ajde urodimo ovo, ne znam kako se radi, ali vidjet ćemo, valjda, nešto, okej. Ma bre, što ga je ova uzela, senjanka? Ajde ovako, ajde. A dobro, ovo puca ipak dva put, dobro, to je cool, to mi sviđa. Znam samo što ona radi džunglu s nama, brate, nećemo mi imati eks... O, šta je ovo vama? Ovo su vukovi beše, da. Šta šta je, svoji biju, šta se rade? Šta se radite? Alo, šta se radite? A, fuck, vidi ukrade mi kill. Možda dubijem ovoga. A, ukradaše mi još jedan. A, i samo kradu. A, i samo, jel mogu ceo minion wave da ubijem svojim ultijama? Ne znam. Ovo ne puca dva puta, ne, trebalo bi ja pukne dva puta. No, da srušimo i ture, brate, pa ćemo da se družimo. Dobar damage, brate, ali ništa nisam, nikog nisam ubio. Ovo sam promašio. Fuck, čak sam se i flashao da bi smajtovao, brate, koji sam degen. Gde je mene, brate, ostavi me na miru. Vido, samo mene bije. Ajde, ubijemo ovo, brate. Nema više mane, what the fuck, zašto nema mane? A Rango mi je FK, Rango! Rango! Ne, nema mi ranga, Rango uteko izgleda.
Šta će da kupim? Aj, kupit ćemo čizme, on kao savjetuje. Kupi, brate, čizme, nemoj biti kreten. E, Rango, šta radiš, druže? Šta se dešava? Event Battle Royale Juggernaut. Sam ga rutovo. Jesam, dobro. Malo nešto, nemam puno damage-a, brate. A dobro, usro sam ga, ali ga ova killovala, brate, kako me je zajebala. Fuck, dobro, bit će bolje. Šta imaju rade? Sad će ovaj event, a ja mrtav, brate. Aj, molim te da se event ne odigra bez mene. Aha, ček da kupim item onda. Item ovaj da uzmem, jel da? Ne da bi dokupio sam, dobro. Bijemo se u začaranom, to je zapaljenom krugu. I svako ko izađe iz kruga umire jer si izgoreti u vatri. Kao u kako zove igra, majko mila, Battlefield 5. A svako ko se ne bude tuko će... Ne, svako mora da se tuče, znači. Daj da uzem da se prerušim u nekog drugog. Ne znam što se prerušim u nju, ali ajde. Bejtuj neke skillove, ajde. Bravo, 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 bravo. A što sam ona tu? Oh, fuck. Brata, oni treba da dođu u nas jer mi smo u krugu, oni nisu, tako da. Treba pali multi ili ne? Ma jok, ma sve, uzeli smo sve killove, jer izdobio nije assist, odmah ovo je, može ovo govno se uzme, nema ga. Desi nestalo govno jedno. Sve smo im pobili, bravo, kill za nas. Ovo je cool, ovaj kameleon, ali dobro je za gankove, recimo kad te neko juri s malo healtha, znači... Situacioni item, nije ono kao, to je skill, nije, brate, sad ću stalno ga teamfightu koristim, ništa ti ne znači teamfightu, osim ako baš dobro ne isplaniraš, tako da je ono... Mind games, nije kao... E, brate, ja to imam, ja ću da iskidam sad. Krava, pa desi ti pošla, o, krava, blesava, brate. Udaram ja, udaram, dobre. Ova krava poblesavila. A pazi, ovdje farmo, ne farmo, isto zlata dobijaš, brate. Znači, ubio ga, ne ubio ga. Gde je ova Zoe? Zoe? Koje, koje? Nije Zoe. Koje, koje? Da li je Zoe? A mogu da baci multi jedan dobar, a pa di se pobijem. Koje, koje? Da li je Zoe? Vidi biljku gde raste ispod kule, brate. Koja zla biljka. A umri biljko, brate, se ja ishealujem. Jaaa, razvali me kulo, jaaa, brate, gledaj, bojo se nisam healova, majko mila. Šta ova raste mu? A ovo se recallo je, rekao, raste u neku biljku, šta je ovo? Dobro sam ga zveknuo ultijem. Dobro sam i ovog zveknuo, sa kuom, bacio sam mu ku. Bravo, double kill za mene, kakav sam ja car, kakav sam ja kralj, pa ja sam živa legenda, brate. Sako me neko pojivi, ali će prešući nekog drugog i neće me dirati, brate. Ali da neće niko ni da me dire, ali znaju da sam to ja, brate. Ali ne znam kako znaju, ali dobro je. Cool je heroj, brate, nije loša, ono. Mislim da je sama na Zriftu mnogo zanimljivije igrati, ali možete više da se igrate s pasivom. Pogotovo ako ste jungler, ono i kao. A ovako baš ne. Dobro, evo, killing spree za mene, može treći kill, već killing spree, brate, koji sam car. Ovo prolazi kroz minione, što je najjača fora, brate, i rutuje, brutalno za gank, to mi se dja. Mogu se prerušiti u nekog, ne znam koliko mi je. Vidio sam kao nešto porasto, brate, sad sam kao nešto veliki, ne znam što. Oh, fuck, ovog sam formašio. Šta se dešava, loot Veigar. A ono Veigar trči mi ga kao lootujem, okej. Ne, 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 ne budalo, vidio, stojim 500 godina, brate. BOOM, BOOM šakalaka. Dobro, oćim, ubital sam ih, i troje sam ih rutovao, brate, sve sam ih rutovao, moji će sam poubijat sve, kakav sam playmaker, kakav sam playmaker. Ajde, brže da lutam Veigara, brate, uzet ćemo ovo, uzet ćemo, pa i ovo, realno je okej, i ovo je okej. A brate, gdje je Veigar? Veigar je... Ne vidim ga. Veigar je... O... Brate, zašto nema Veigara na mapi, kaže? A evo ga, brate, nije na mapi. A jest, ima neki X, brate, vidi ga što beži. Deda mraz Veigar, kao, ti ga juriš i biješ ga i ono kao, idu neko zlato. I onda kao, uglavnom džungleri koji više puta smajtuju ovo sranje, kojima pade na pamet da smajtuju ti i pobede na kraju, tako da... Ja mogu da se prerušim u neko koji ima low HP. Pošto se kopira i health bar, brate, tako da to je ono zanimljivo. Veigare!
Gde su, gde su? Oh fuck, oh fuck. Ne, ubi me, a fuck, dobro, ubila me basic, obio sam premalo HP-a. Quadra kill i uzela Ori, to sve ja napravio, više nam samo moji asistovi idu, brate, i oni uzimaju tamo kvadre, pente, hekse i to. Sad ću imati ovaj, znači, pazi ovo kao, a dobro, ima smisla, mislim da ono ima nikog smisla, kao sad, stop watch, ono zašto ti služi, kao ne može te ubije, ono u stvari ti zaustaviš vreme, u stvari ne može ništa, kao ne može, tako da pametno ima smisla. Critical strike-a imam nula, brate, znači, kad bi udarao rukom, ne bi nikog critical strike-ova. Lepo scale-uje sa P, on vidio 100 debija damage-a ovo. Every third basic attack daju neki bonus damage, to nije loše brate. Šta je ovo? Sanke, šta radim s ovim sankama? Uskočim dobro. I? Šta dešava, kao ja kupim zlato nekom tam. Vozim se u sankama, šta? Vozimo se u sankama, okej, nisam skontao dobro. BOOM! Dođite, dođite, ubite ih, ubite ih, ubite ih! Koji sam ja car! Koji sam ja car! Koji sam ja car, BOOM! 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 Umri, vidi neće da umre! Dobre, umre ovdje, ajde. Koji sam ja car, brate, ste vidili šta ja radim, ste vidili šta ja kidam, kako lomim, kako uništavam, kako razliju, vidi već imam pol HP, ne, ne, ne. Aha, aha, hoćeš da mi vijaš, ajde, juri me, ajde, ajde, tu sam, ajde, ajde. Ćao, doviđenja, zbog video mi ukradi kill. Pa daj, bre, ovo nije fair. Pa da, ovo nije fair, stvarno, brate, mi krajete tako. Opet ove sanke, uđem u sanke, šta onda? Bukvalno se ništa nije desilo, brate, ušao sam u sanke. Evo ne znam, stvarno. Pazi, baca hook ovo. Novi event za koliko sekundi? Će da umru ovi. Zumriš i ti. Hoće da umre ti ili mi? Ti bre, ti ćeš da umreš, mada Orianna je odradila, ali ja ništa nisam uradio. Zdravo! Zdravo! I doviđenja, i opet Orianna, sve mi killove ukrade brate. Koji je ovo? Push the cart attack. Dobro, ne znam koji je ovo event, nisam taj nikad vidio. I hukovali me, gleo. Hajde dubimo inhibitor pa ćemo malo da se zezamo. Kakav event, kakav, pa si 15 minuta nisu iskočile one buđe me kolju. Push the cart attack. Push the cart attack, ž attack, ajde. A imam 3000 zlata, o ne. Imam 3000 zlata, o ne. A ne mogu ja bliže da pušem ovo, brate, izvinite, ali ne mogu stvarno. Imam no mana, give mana. A šta znači ovi, ovo od Veigara nam izleće kao, pa kao kupimo zlato, se vozimo ili nekom tamo. Koji item još da uzmem, brate? Uzu sam ovaj, ne znam ni koji će mi djavo, ajde. A ovo kao nas vozi, prevozno sredstvo. A što eksplodira, brate? A će mi ubrzati kao? A ne vozim ja, vozi neko drugi. A on puhne kao, udari mu u njih, zveknemo, aha, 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 aha. Ajde, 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 ajde! Bravo, bravo! Dobro timo, dobro timo, dođi. Dobro, dobro, a vidi opet Orianna, pa šta je ovo sebi vidio? 30 asistova imam sebi kilove pokrade, brat. Di je raketa, ž attack? Raketo... Nema rakete. Se prerušim u nekoga, evo sad se Katarina. Šteta što ne mogu da bacim ono kao jedan skill ili nešto. O, brate, mi smo ovo pobedili, pa ovo je kraj. A gdje je raketa uopšte, ja ne vidim nju. Zašto nema rakete? Kaže, control the cart and detonate the enemy structure, aha. Oš moći je i pobiješ, a? Oš moći je preživiš. O ne, o ne! O, prolazi kroz minione, a o da, o da! O, sam failom, ovdje treba sačekati ulti, brate, ne, ne, zaj, bilo je dobro. Neko je jako zanimljiv heroj. Ovdje je sve haotično, brate, nemate pojma šta se dešava, šta se radi. Tako da ne možete vidjeti njen pun potencijal, ali na samom Riftu će biti ludnica, brate. Ti ideš, i maskiraš se u support, ovaj kao, ma je stao jedni support, sad će ga napadim da ga bijem, bre, kakav debil. Kad ono neko, ko je niko,
Neko sigurno jeste. To je to za ovaj video, like to video ako ste vidjeli, subscribe se na kanal, vidimo se u sljedećem klipu. I budite dobri, dat ćemo ovo Rijani shot calling, ukrla si mi 300 kg, crkva da bog da. Da li je isti ovaj end screen, isti je, nema ništa, tu nisu menjali. Tako da vidjeli ste mnogo noviteta, vidjeli ste sva što se dešava, hvala vam puno i do sljedećeg viđenja. Like to video, subscribe se na kanal, kliknite link u opisu videa, ćao.